uzam kod perja u svome svetu. Zauzdaju konje i reči u letu, vlasnici duše, svetla i tame. Gospoda glumci i glumice dame, tu miruje mir i spava rat, tu budi se radost, prijatelj i brat, tu sunce i mesec plešu krug, tu slavi čovjek i radost i tugu, tu miruje mir i spava rat, tu budi se radost, prijatelj i brat, tu sunce i mesec plešu krug, tu slavi čovjek i radost i tugu. Sa nesmanjenim entuzijazmom, elanom, lakoćom večeras na sceni dvorane Park imat ćemo priliku da vidimo dve primadone srpskog glumišta, Tanju Bošković i Radu Đuričin, predstava primadone. Pa gde nas vodite ovom pričom? Ovo je jedan divan španski tekst koji je napisao Sinestere. Ako se sećate, to je isti onaj autor koji je pisao Aj Carmela. I njegovi tekstovi su veoma uzbudljivi. Ovo je opsada Staljingrada iz kojega je Irfan Mensur, koji je to režirao, potpuno skinuo sve politike, sve borbe i tako dalje, i ostavio samo tu plemenitu priču o dve glumice, dve ocvale primadone koje brane pozorište od dolaska nekog drugačijeg sveta u pozorište. I meni je to bilo strahovito uzbudljivo, muziku za ovaj komad, pošto se u komadu i peva, je pisao juče preminuli Sanja Ilić, i ja ću zamoliti publiku da prosto odćutimo, da se Bogu pomolimo za njegovu dušu. Irfan Mensur je pisao songove za to, pošto je, ono što je interesantno meni bilo, on je na način zapravo kako Brecht piše komade i kako uvodi muziku u svoje komade, na taj način, u tom ključu, uveo muziku u ovaj komad, i mislim da je to potpuno izuzetno. Znači, ovde muzika ne služi kao puki komentar ili fon, naprotiv, ona vodi radnju ili komentariše ono što se upravo desilo u komadu. Nas dve, pošto smo dve glumice, jedna je bila supruga, druga je bila ljubavnica tog pokojnog muža koji je bio vlasnik pozorišta. I mislim da je to upravo fantastično, kako se one nadgornjavaju, kako se sećaju svega onoga, šta su igrale, kako su igrale. Ima mnogo komedijskih sredstava, ali sa druge strane, to jeste i naša lična priča, naime pobuna protiv toga da se od pozorišta napravi roba. Ali čini se i nikada aktuelnija, posebno u poslednjih godinu dana, kada se borimo za očuvanje sopstvenog života, očuvati pozorište praktično jeste misija. Apsolutno, i to je, zamislite mi, kad smo napravili, napravili smo ga pre jedno 3-4 godine, ja mislim, ovaj komad, on nije imao toliku aktuelnost koliko ima danas. Nekako je Irfan predvideo, čini mi se, na jedan način. Dešava se to često da pozorište bude, kako da kažem, potkazano od života. Ili obrnuto, da život bude potkazan pozorištem. To je zanimljivo, znate, nikad ne znate šta zapravo igrate kroz 3 godine. Ovo je vaš prvi zajednički projekat. Rekli ste da ste pozorišne istomišljenice. Ovom predstavom izražavate i svoj lični stav, odbrana jezika, identiteta. U predstavi nema ni jedne proste reči. Nema ni jedne proste reči. Sve što je bilo eventualno, a u prvom predlošku je bilo psovki. Jer znate, ljudi imaju predstavu o tome da se u pozorištu govori prosto. Međutim, ne.
Ne, Rada se izborila, zaista udarnički se borila da sve i što ima da se kaže, a što možda bi bila jača reč, da se to ublaži i nema prostih reči. Mi se dičimo sa vama, naša Tanja Bošković, koliko vama odgovara i koliko volite da igrate ovde u Dvorani Park na sceni? Pa volim, znate, kad pomislim da sam ja negde od prvog osnovne, možda koji dan kasnije, igrala na ovoj sceni, pa to je sve, kako da vam kažem, moje lično i ja se tako i osjećam. I onda sam srećna i kad je okrečeno i kad je mirisno i kad je sređeno i kako da vam kažem, zato što je to deo mog detinjstva ovde. Sam se prvi put poljubila sa momkom za vreme bioskopske predstave. Ovde sam zapamtila da sam na galeriji gledala Prozvan je 5:03 i plakala do nane pešice kući, nisam mogla da se smirim uopšte. Za ovu dvoranu su vezane prve gimnazijske recitovanje, ja sam tu stala prvi put na scenu, znate. Tako da meni je ovo nešto što je moja kuća i onda sam srećna kad su sklonjene neki izlozi su bili ili prodavnice, ne znam, iz hodnika. I, znate, odjednom to je postalo nešto što ja pamtim, jer ovo kad sam ja bila mala, ovo je sve bilo strahovito lepo, strahovito moderno i fantastično sa tim Đonovićevim slikama. To, znate, nije bilo u drugim salama. Toga nije bilo, ovo je sasvim originalno i nešto veoma divno i veoma sam srećna. Drugo, ja volim da dođem u Aranđelovac. Znate, ovde su još uvek moji drugovi i drugarice iz gimnazije i ja volim da dođem kod Danka, volim da ih obiđem. Divno mi je bilo za 100 godina gimnazije, pozvali su me da dođem da pričam sa studentima, sa đacima i tako sam bila uzbuđena, obukla sam svoju kecelju iz 4. gimnazije i tako sam sva bila srećna i nešto se desilo divno, u mojoj duši se desilo divno. Setila sam se svojih profesora i Gage Brdarske i Nade Petković i Rodoljuba Milića koji nam je folklor držao i kako da vam kažem, divnih Bubice, Riznići, Raška Jovanovića i svih njih, znate, to je deo mog života, to je važan deo, izuzetno važan deo mog života. Tako da, kako da vam kažem, volim da dođem ovde. Ovde nema nikog od mojih, iz moje porodice, ali ovo jeste moj grad i to je to. Evo, 8. mart uveče, Centar za kulturu potrudio se da Aranđelovčankama vašu predstavu na neki način pokloni, a evo možda vaša neka poruka njima upravo u ovim teškim vremenima, kad čini se da ženama nikad nije bilo teže. Znate, žene drage Aranđelovčanke, vi uvek znate da izađete na kraj sa svim što dolazi. Sve je od Boga i svemu smo naredne. Nikada nemojte da zaboravite da su najbolja prijateljstva komšiluk, da ste boravile u lepoti. Živeti u malom gradu je plemenito i divno i mnogo bolje nego živeti u Beogradu. Se daje, a nevinost čuva. Živi ko devica, a opasna kurva. Uvek je budan i kad mu se spava. Devu je hladno, a vrela je lava. Pliva ko riba, vezanih ruku. Pamti slavu, zaboravlja pruku. Uživa strasno i kada ga tuku. Za nojevu barku nudi luku. Drpi od straha, a biva junak. Često uz vetar okrene čunak. Kad mnogo misli, ispadne glup.
oštri, samo reči, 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 a nož mu je tup.